Šta ćeš sutra da radiš, te pitaš? Šta ćeš raditi sutra kad se promeni vlast? Si hapsi, nemoj da bežiš, stani sad. Bežiš, bre! Šta sad bežiš? Što bežiš? Stani sad kad si sabar. Šta privodiš čovjeka iz kafića, bre? Sram, bre, da vas bude. Jeste. Ubacili ih u kolo i odveli. Zašto? Nemoj da bježiš sad, malo priči s nama, mi pričamo s tobom drugarski ovako. Zašto liči pričamo to? drugarski. Sram, bre, da vas bude. Hapsite ljude, bre, koji sede u kafiću i piju kafu. Znači ili ćete... Evo šta sliči, ja ti ovaj snima. Pozvat ćemo sve građane ispred Starog grada. Šta snimaš ti? Snimaj. Snimi sebe, bre. A šta vi snimate? Sebe snimi. Sebe snimi, Nemoj da slobodno. bežiš, Evo, brate, što snimi, bežiš? šta me snimiš? Šta što si plivao čovjeka iz kafića? Šta sam kao ti Hrabar snimao, si strašno. Šta ćeš sutra ti, majstore, te pitam ja? Šta ćeš sutra? Šta ćeš nemoj da sutra? se Će praviš Stefanović i Dina Hrakalović da te Nemoj da se vode? praviš Šta? budala, bre. Sram, bre, da vas bude. Sram, ajde, skloni se tamo, ajde. Skloni se, bre. Skloni se kad ti kažem. Skloni se, Malo šta bez ti skloni kažeš? se, bre. Ko si ti? Malo bez skloni Ko se. si ti? Ti nemaš pravo da me snimaš. Ko si ti? Ajde. Ajde. Beži me tamo, bre, jebem, bre, ti majku da ti jebem, bre. Šta si Ti ovo? si kako se zoveš, kako se preziraš? A ne tako. Daj značku, di ti značku? Pičke, bre, Kažite jebem, bre, značke, bre, vas da vas Ti jebem. su ti značku, Hapsite kako ljude, se bre. zoveš? Sram, bre, da vas bude. Pa šta sad bežite, ko je sad? Kako ćemo...